Олут ке моје, па да, што ре фамилија, бре, мојаш тимкот вас, како сте, надо се свинди, сте опи свако сте пи топи. Ја сум Джони, познати као Главањоти, кој има највеће жбуње на глави икада. Ни Фелаини, док је био у Юнайтеду, није имао овако изузетну фризуру. Види овај фриз, мајко, мила рођена. Још је сад дошло топло време, значи под хитно морам да се ошишам. Ја где год изађем, брате мили, ја се tako znojim, znači ja kad dođem kući, kad cedim majicu, iscedim litar svoje krvave znoj iz moje ružne velike glave i posle taj znoj koristim kao piće. WTF? Uglavnom, bacite like, podržite ovaj moj kanal, danas klasično kenjamo po jeju. I on znak i moj ljubi ukaca na 4 mobile najjače igriti u svemiru. Sad se sigurno pitate, je li Glavanjoti, što se smeš ko krte na početku videa? Brate, koliko ja imam veliku i ružnu glavu kao neka lubenica, kolika mi je glava? Da li može realno da uzem iz ove glave, razumeš, iz ovog dela, da presadim ja malo kože na dupe, da povećam bu ulju, vtf, šta ja pričam. Uglavnom, ljudi moji, dobrodošli na moj RTG account, na moj drugi account u KFC-u, i ako niste znali, ja sam jedina glavata budala koja u KFC-u ima 10 accounta. Možda, ako vi poznate neku glavatu budalu koja u KFC-u ima 10 accounta, obavezno bacite like. Danas je, ljudi, klip da traje 45 minuta. Danas na drugom accountu sređujemo ekipu, kupujemo nove pojačanja, prodo sa neke kartice, otvaramo pekove, znači nema šta, sve ne radimo, tako da uzmite vi vaš čajić, pi bre čaja, zavalite se, pijte čaja i uživajte u današnjem izuzetno kvalitetnom kenjanju po KFC-u. Kako mi je dobar ovaj, kako mi lego ovaj čaj od nane, kabu dali šamar, majke mi. Trenutno idemo na market da vi vidite šta je Johnny Glavanjoti sve prodao. Prodao sam, ljudi moji, King Ming Yonga, prodao sam Rubena Diaša i prodao sam Martineza. Pre ovoga sam isto prodao 96 Kavaškeliju, kojeg sam slučajno ga selao i prodao ga, i sad imam 100 miliona, i sad ovu trojicu kad selam imaću 70 miliona i trenutno na mom drugom akauntu imamo 170 miliona. WTF, kako ću ja danas potrošiti 100 miliona? Realno, Alisona prodajem već 3 dana, moj čovjek iz Liverpoola, jao, Liverpool mi sad izgubio 1-0, zato sam namjerno i uzeo da ga prodajem, tačno me iznerviralo, ali ajde, skinuću ga s transfer liste, nikako da se proda, ima ga 85 na marketu, čovjek ne želi, neće da se proda, znači prosto neće se proda. Ulazim u naš tim, trenutno nam ekipa izgleda ovako, iskreno, ali iskreno, ovaj moj tim toliko mi se ne sviđa, takvo je sranje, ali hoće neko da mu poklonimo ovaj drugi akaunt? Nek piše u komentarima. Brate, meni ovo mnogo jadno je, meni se ovaj ekip uopšte ne sviđa. Ne, moramo danas da je sredimo, znači ajde Alisona vraćamo na go i nadam se da skočimo, nismo skočili, skočili smo na 96 OVR, to je najbitnije. Treba nam novi centralni bek, kupit ću novog centralnog beka, treba nam novi left winger kojeg ću uzeti, treba će nam novi striker kojeg ću također da kupim. I imat ćemo novo kema, sve ćemo to da imamo, tako da danas vas očekuje jedan tako prelep, jedan savršen kontent na koji bi vi realno trebali da bacite like srednjim prstom, tako da podržite Glavanjotija, bacite like srednjim prstom, i meni ovaj KFC nije jasan, 3 godine ti treba da učitaš, 3 godine, a ja, ljudi moji, života mi moga, uzeo internet od Oriona, imam, brate, brzinu, znači imam 5 giga, znači brži internet u životu nisam imao, samo da bi što brže stimao klipove, da bi brže uploadovo itd. I mene ovo je isprda. Mene ovo je iz Eza. Vidite vi ovo, brate, pa znači ova igrica je teško smeće i teško sranje. Prvo što želim, ljudi moji, da uradim jeste da uzmem Zikoa. Želim da uzmem sva 3 Zikoa, da ga upgradujem i da napravim 96 Zikoa. Ili ću napraviti CM-a ili Kema, tako da WTF, treba po 5 puta ovo da otvorim, jao, brate, 5 puta, ovo sam mogu da otvorim i pre klipa, ali ajde, nema veze, otvorit ću sad sa vama, taman, ljudi, da pričamo o jednom jako važnom događaju koji se desio juče. Juče je Bayer Leverkusen posle 120 godina
uzeo Bundesligu, znači GG, svaka čast, Xavi Alonso je čisti genijalac, šta je čovjek napravio s onom ekipom, oni su ljudi moji bez jednog poraza osvojili Bundesligu, još imaju priliku da osvoje i kup, imaju priliku da osvoje i Ligu Evrope, imaju čovjek priliku u svojoj prvoj sezoni da uzme triplu krunu, što je bomba, brate, znači, što je neverovatno, evo ga ljudi moji, prvi Zikonji, prvi savršeni Ziko ulazi u ekipu, vi pišite u komentarima po koga ste vi išli, po Zika ili po Van Nestora, iskreno ja sam išao po Zika, meni je Ziko kvalitetnija kartica, bolja kartica, realno, a gde sam sad stao, da, ko Xavi Alonso, ma čovjek je čisti genijalac, ma čovjek je trener godine odma sad, znači, šta je čovjek napravio s onom ekipom, a, za mene, iskreno, ove godine, znači, i svih ovih godina, meni kao da je Harry Kane uklet, znači, čovjek ne može da uzme, ni uzeo ove godine, znači, došao u klub, znači, Bayern, koji je mašina za trofeje, nije uspeo ni kup da uzme, neće ni ligu uzeti, to jest nije uzeo ligu, i sad, brate, igra Ligu šampiona, mislim da neće ni Ligu šampiona uzeti, njega kao da je neko prokleo. WTF, ja ovo ne mogu da završim. Ja ovo ne... Nisam ni skonto da mi fali, brate, ja sam zaboravio, nema veze, uzet ću dva Zika, jo, brate, ja nisam normalan, au, brate, ja sam budala, jo, brate, ne znam je li ću imati dovoljno, ma neću imati dovoljno, ja nisam ovo skonto, ja nisam ni gledao, ja nisam normalan. Nema veze, uzit ću dva Zika, pa ono, u sljedećem klipu ću ga dići, sad ću ga realno ostaviti takav kakav je, jo, kakav ja debil, fali mi, brate, 20 komada, to taman večeras da sam uzeo, da sam odigrao, da sam uzeo i bilo bi to to, za sad imam Striker i Cam Zika, i mogu, i to je CM Zika, mogu bi i CM Zika da uzem, ne treba mi Cam Zika, ono, a? Ili da uzem Cam Zika, nemam pojma, i ovako igram formaciju, ovu formaciju, tako da ja mislim da bi ja lagano ovdje mogao, mogao bi, realno bi mogao, brate, znači, ne znam, brate, ja nisam normalan. Sljedeće što radimo, jes prelazimo na MLS, MLS savršene bolesne pekove, juče sam otvarao ovo smeće od pekova i ništa nisam dobio, iznervirao sam se, znači, nije bi bilo do života, nije bi bilo dobro, danas ćemo isto ovo da uzmemo, da otvaramo, ja se nadam da će me ovdje nešto pokenjati, da ću ovdje nešto dobiti, jer ću vratno opet početi da kenjam po jeju, please, daj mi ovdje, ima i Drogbica i Gerard, nema šta nema, brate mili, bolest, znači bolest, gledaj koje su ove kartice, zamisli mene pokenja ovdje nešto kvalitetno, nešto bolesno, molim te, pokenjaj me, daj mi nešto jako, daj mi nešto kvalitetno, please, jej, bogovi, molim vas, volim vas, dajte mi nešto, moram ovo što brže da otvorimo, jer imam danas toliko toga da uradim na ovom akauntu, bukvalno danas sređujem ceo akaunt, sređujem u ekipu, i ako sam se sjebo, fali mi jedan Ziko, kakav si ja debil, ništa, večeras ću uzeti tog Zika i jebi ga, brate mili, ovaj, šta da se radi, tako je, kako je, uopšte nisam računao šta mi fali, šta mi ne fali, dobro, walkout, ništa, brate, 85-ica, katastrofa, sranje, užas, ne daj Bože nikome. A, stao sam priču sa Kaneom. Brate moj, ja mislim da je Kane uklet, jest da on daje po sezoni 30 plus golova i da je neverovatan igrač, ali on meni uklet, realno, brate, kod mene ovdje preko puta, ovdje u komšiluku imaš koliko hoćeš, babe neke posle, imaju 150 godina da dođeš kod njih, oni odlično skidaju vrađbine, gledaju pasulji sve, mogu ti vidjeti da li ćeš osvojiti nešto, tako da, realno, brate moj, Kane, ako gledaš ovaj video, ja znam da ti gledaš moje KFC klipove, dođi, brate, ovdje preko puta, da ti oni srede neki trofej, ne ovako se zajebavaš, brate, igraš u top timovima, nikako da uzmeš trofej, dobro, ajde, Tottenham je ono, sranje od ekipe, ali da, znaš, ono, ali ne mogu da verujem da s Bayernom ništa neće uzeti, možda uzme Ligu šampiona, nemoj ti da se zajebavaš, ono, vi pišite u komentarima, ko je vaš favorit za osvajanje Lige šampiona i Lige Evrope, moj Liverpool pukao 3-0, brate, ja ne mogu, nije mi dobro, izgubili sad od ovih 1-0, nećemo na kraju ništa osvojiti, brate, znači neka karma nastiže, nešto se dešava, ne razumem, brate, šta se dešava s Liverpoolom, raspadamo se i to smo dve izgubili kod kuće, jebem ti sve, ti jebem me. Jo, brate, ovdje ne mogu ništa da dobijem, ja sam znao da su ovi pekovi jadni, da su ovi pekovi čisto i teško sranje, okej. Ja rekao Zidane, majke mi, u jednom trenutku sam mislio da je Zinedine Zidane, ono 88, Lazu,
Jao, brate, što mi ovo EA radi? Hoćeš srčka da me ubije. A ovde ne može se dobije Zidane, on je Centurios kartica. A ja sam budala, brate. Koji sam ja, debil? Dobra, ajde. Bitno sam ja imao nadu da će tu biti Zidane, a to što nije bio Zidane, jebi ga. Jebi ga. Šta će ovde biti Liga šampiona kartica? Ok, blago sam razočaran. Idemo ovo na brzinu da otvorimo, da uzemo Insignia koji će mi tačno upasti na left wingera, da kupimo, ljudi moji, novog strajkera, da kupim novog centralnog beka i da napravimo jednu finu, sređenu ekipicu i da vidimo koji ćemo ovar biti. Kupit ću baš neke ozbiljne stvari, upgradeovat ću Insignia. Teo sam da uzem sad Cam Zika i njega isto da uzem da upgradeujem i da napravim totalno ludilo. Ali eto, jebi ga, slepac, znači kako nisam vidio da mi fali 20, a na svim ostalim akaunt imao po 500 i onda sam skontao da je na ovom akaunt imam 500, ali nemam 500, ali eto, jebi ga, jebi ga, ne mogu ljudi, ne mogu da razmišljam toliko. Što sam ovdje, dobio sam neku, vtf, imam maks 1200 igrača, imam maks 1200 igrača, ništa, moram nekog da istreniram, tebe. Tebe ću da istreniram, tebe da istreniram, brate, ili na 15, da smanjim broj igrača, brate, koliko bronz kartica imam, koliko kakvih kartica, nebitnih imam u ekipi, tebe sam na 10, povećat ću i njega, njega ću vratno da rank upuje na 27, to je na 96, 97, šta je meni, kakvih 27, ja ne znam šta se sa mnom danas dešava, vjerojatno mi se spava, ne znam je li njega mogu da rank upujem na 15, mogu rank upuje, ćemo ga na 15, kakvu čovjek karticu ima, bože me sačuj, koliko je dobar ovaj Čelavi Roberto Carlos, ovo nije normalno, tako da ja se sad nadam da nemam 1200 kartica. Uzet ćemo sad ovog Insignia, Insignia mi realno treba za ekipu, ima se uklopi fenomenalno i ovo mi treba, 1000 coinsa i Mascherano, joj, jej, što vas po neki put volim, ali uglavnom vas mrzi i dođe mi da uzmem Dedin Schmeisser što držim na tavanu, da dođem u jeju sve da vas pobijem. Koliko je video traje, već 10 minuta, izuzetno kvalitetno od kontenta, vtf. Danas mi nije nešto do snimanja, tako da vratno je kontent jadan, tako da jebi ga, brate, jebi ga, moram ja jedan dan da budem ga raspoložen, tužan. Gde mi Insignia? Sam ja to dobio ovu 93-ku iz onog peka? Ja pojma nemam, brate. Gde mi Insignia? Jebote Insignia. Evo ga Insignia. Insignia mi treba, idemo na market, kupim strikera, tu je već Zico. Dantea imam, ja imam 93 Dantea, mogu bi njega da rankujem. Ma kakav Dante, brate? Kupću neku 95-icu na štopera i boli me ovo. Kupću nekog bolesnog, prebolesnog strikera, nekog 99. Znači, sad, znači, kupovina, znači, position striker, znači, striker. Boga mi, nisam ja dugo ulazio na market. Cene, neke su previše skupe, neki igrači ne koštaju ništa. Okay. Brat moj Peter Crouch, čovjek ne košta ništa, ali ga nema na marketu. Brate, hteo sam kupio mog Petera, brate, potrošio bi na 99 Petera Croucha 80 miliona, znači nebitno. Da li potrošiti, brate? Ne, ali njega nema je. Da li ima Kina? Nema ni Kina je. Ima 98 Kin za 57 miliona. A ne mogu. Njega neću, brate. Njega neću, slušaj mene. Njega neću. Mami, ono, znaš, ono. Možda bi njega, ali kad bi bio Peter, još toga nema na marketu, brate, ono, ali, kakva mu karta, ma da, Peter Crouch, ubija, brate, Peter je tata, je. Peter, tata, moram da uzmem Petera. Brate, ja se izvinjavam, moram se podignem, to je od mog čaja, bre, pi čaja. Ima i Gomez. Ovaj Gomez me pravo, brate, ni on nema, što je ovo, brate, zašto ga nema? Ne znam, brate, ja ne znam zašto ih nema na marketu. Ništa, ja ću da uzem da stavim da se kupuje Čika Peter, potrošit ću 80 miliona. Da li je pametno potrošiti? Ma neću, potrošim 80 miliona na Petera Croucha, si ti normalan? Šta ja sad upravo izvodim? Meni nije jasno, da li sam ja normalan? Trošim, mislim, mogu njega kupim, ne mogu on je skupljiv. 43 miliona mi je 45 Vardy. Vardija kupujem 1 kroz 1, odluka je pala, Vardy se kupio, nema piši propalo, kupio sam Vardija, idemo kupimo centralnog beka i da rešimo problem i da napravimo tako bolesnu ekipu, to nije normalno. Jebote i centralni bek koji su skupi, šta je bre ovo jebote? Svi su nenormalno skupi bre.
34 miliona 97 Bobby Moore. To uopšte nije loše 9. Uopšte, znači nije skup ni malo, brati. Jel ima nešto jeftinije od njega? Trenutno, koliko ja ovdje vidim da je 94, da jeftinije od njega nema, ali ima Zimmer koji je 93 i njegova skup je. 40 miliona on je skup. Ima on koji deluje jeftino. I on mi je skup, ali on mi je, brate, Mur mi je prelik je prejeftin. Čak je njegova 98 kartica jeftina, ali uzet ću sad njegovu 97 karticu i potrošio sam, brate, potrošio sam ono 70 miliona, ovako, brate, ovako sam potrošio, kupio sam naravno šta sam teo, samo da vidim da će se, brat moj, kupio se, kupila su se oba pojačanja, 80 milki sam zaradio. Ja 80 milki sam potrošio. Pre svega, dobro jutro svima. Ovo je nastavak RTG kontenta od juče, jer nisam juče uzeo Zikoa, klasično ću sad uzem Zikoa, odigrao sam ovo što je trebalo da se odigra. Trenutno je baš rano ujutru, meni nije do života, nije mi dobro, pogledaj mi frizuru, katastrofa, užas. Joj, glava me boli, znači prehladio sam se, znači počeo sam i da slinim, znači znao sam da ću se prehladiti kad pijem kog budala, mnogo, mnogo ledenog čaja sam pio, ma nisam ja normalna, majke mile rođene. Ali dobro, ajde, uzet ćemo ovog Kema Zikoa koji mi tačno upada tamo gdje treba da mi upadne. GG za Zika, GG za Kema i daj da sredimo više ovu ekipu na drugom akauntu i da mogu mirno da izbacim moj video. Ja znam da ću na vreme izbaciti ovaj klip, da ću sve sretiti na vreme, znaš, ono, bit će kritično. Trenutno mi je 97 OVR, što je apsolutno brutalno, znači 97 OVR, uzet ću ovog Zikoa, stavit ću ga trenutno na klupi, paće nam OVR, ali želim njega da rank upujem, znači to je Kem Ziko, rank upujem ga sa ostalim Zikojima i možda ću uložiti još Maskerana, realno ovo će biti 96 strašni Ziko, još kad na njega, sine moj, gurnem ovaj, kako se zove, malo ovih treninga tamo vamo, bit će kartica, ne daj Bože nikome, bit će bombona, samo takva, špicoka, ajde mu damo dribbling, jebeš ga, možda će biti bolji. Da, možda bi mogao i, ma neću, on je sad 96, ovara nam je 97, idemo na team edit, idem na 4-3-3 attack. Tako je, 4-3-3 attack i iz ekipe će da izađe definitivno moj brat Barelica. Barelica me ne zanima i upada on i kakav ja trenutno ovdje tim imam. Zašto meni ovara nije skočio na 98? Nek meni neko ovdje objasni. Kupio sam Mura, kupio sam Vardija, imam Kema, Zika, kakva kartice, sunce ti poljubim. Kakav tim imam, ne, moram probati u ovom VSA teku, samo da to je ono, da ga istreniram, da bacim na njega trening, znači njega ću realno na desetku za sad, ajde na 11. Joj, Bože, kakvu lik, kako Vardi moćno izgleda, on je normalno. Kakva kartica, sunce ti poljubim, kako je dobar, još sad ovo da mu dam, daću mu realno shooting ću da mu maksam, brate. Biće prebole, ju ima 117 shooting, sunce ti jebem, kakvu čovjek karticu ima, on nije normalno. Da sredimo njega da istreniramo, isto nešto na 10, brate. Mogu bi na njega na 11, majko, kako izgleda ovaj Ziko, sunce ti poljubim. Samo mi nije jasno kako nisam jači ovar, zašto nisam jači ovar. Brate, ovaj Ziko je nenormalan, vidim u driblinga i pace, čak sve ima preko 100 što treba da ima. Koliko mu je dobra kartica, jedino mi se isplatilo to što sam uzeo Zika i to što sam igrao ovo sranje. Svi su moćni, sve kartice su brutalne, imam čak i 97 delikta koji ako bajem prođe možda će skočiti na 99, nemam pojma, vidjet ćemo. A sad želim da probam, o bože...
u Ligi šampiona u onom VSA teku ovaj timčić da vidim na što ovo liči. Prošle nedelje nisam ni ovo igrao, propustio sam, ove nedelje ću sve ovo odigrati, samo ne znam kad, jel me mrzi isto da odigram, ali ajde jednu čistu VSA tek, jel moram prvom Vardija, brate, tu je moj brat Insigne koji je upao, upao je Ziko, tamo da vidimo kakva je kartica Ziko i da vidimo kakav je brat moj Mur i ono, a ja mogu da vidim kako se ekipu sastavio, bolestan tim, baš bolestan tim, samo mi nije jasno kako nije jače ovaj, realno, ovog lika ću rastaviti od života, brate. Misli, gledaj kakav tim imam. Svi u komentarima od 1 do 10 ocenite ovaj moj tim, realno, moj tim čista desetka, brate. Bombona, realno, brate. Insigne, Insigne, brate, kako si ovo promašio? Evo, taj mi objasni. Evo ga, brat Ziko. Ziko, brat. Kakav šut ima Ziko, brat, to nije normalno. Ziko, bratina moja, kakav je bog ovaj Ziko, Mogu sam uzeti striker Zikoa, Vardy, sine, savršen, 2-0, savršenih 2-0, Ziko, bog otac futbala, bukvalno, Vardy, kako ga, jao, ne mogu da verujem, jer ovaj Insigne i ovo promašio, jel on normalan je, jebote, ovaj Insigne nije ni za šta, ma, ja ću izgubiti ovog lika, ali moguće, Vardy, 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 jebote, Vardy, Vardy, aj sad ga daj, molim te, Vardy, tata bre, dobar je Vardy, sviđa mi se, Vardy je odlična kartica, potrošio sam dosta para na njega, ali nije loš, i Insigne pogodi nešto, molim te, napokon Insigne nešto da pogodi, i dobar dribling ima, tako da, Insigne, molim te, ti si nešto malo kritičan, dobro je, ima dobru završnicu, ajde, nije toliko loš, opet Insigne, brate, on to meni namjerno daje Insigne, a zašto Insigne najgori ikad, ono, dobra je kartica, ajde, nije loša, ajde, bit će i bolja. Žaržinjo, Žaržinjo, ko je ovaj dole, ko je ovaj lik dole, ko je tačno sad ovo promašio, pa je li moguće šta je lik promašio, ne mogu da verujem. Insigne, bravo, lepo si prošao, bravo, Insigne, 7-5, vodimo. Dobar je ovaj tim, Ziko mi se jako sviđa, Insigne je onako, Vardy mi je dobar i realno imam dobru ekipu i dobra će kemija biti. Insigne glavom, jest, ja naš da centriram Insigne na glavu, vrt, pa ja nisam normalan. GG, prva lagana pobjeda u Ligi šampiona, odigrat ću ovo, valjda, ne znam kad, nemam pojma, sredili smo tim, tim nam izgleda brutalno, vi obavezno bacite like za još izuzetno brutalno kontenta, a mi se vidimo u nekom boljem sljedećem klipu, meni je dobro, vrate, znači, 1/1, ne znam šta mi više boli, glava, noge i guzica me boli, vjerojatno me neko natrčio, nikad se ne zna, a vi bacite obavezno like, mi se vidimo u nekom boljem videu, možda, ne znam, da.